sve dok mi ne napravimo priznavanje i priznanje onoga što je bilo lošeg i kažemo da to je bilo loše, to se više ne sme ponoviti, hajmo da to zakopamo sa informacijom da desilo se. Mi ovdje na Balkanu nećemo imati mir, ali nekome to mnogo odgovara, a to je uglavnom nekome koje spolja. I uvek podgreva tu istu priču, stalno na isti način, forsiramo iste stvari i tako već stotinama godina. Znaš, ti, jako god pomenem Jasenovac, meni neko ubaci u komentare, dobro, šta je Srebrenica? Dobro, ja pomenem, ajde, ja pričam o Srebrenici. Ajde, pričamo o svemu. Ajde da završimo tu priču. Ajmo da podignemo taj spomenik priznanja, šta je bilo, šta se desilo. Ajmo da razmrsimo taj Gordijev čvor. Ajmo da ovog čopavog izbacimo odozdo iz kuće cveće, eto napravimo aleju velikana, naših heroja. Ajmo da decu vodimo i da spoznaju da je bilo i heroja partizana, da je bilo i heroja četnika i da su, nažalost, imali najkrvaviji građanski rat. Ajmo da otkrijemo šta se nalazi u okviru manastira Vavedenja. Ajmo da otkopamo one tri grobnice koje se tamo nalaze, za koje svi znaju da su tamo. I da se vidi da su tamo ljudi koji su zakopani i vezani žicama i streljani i ubijeni, da su to bili civili. Zna se i ko ih je ubio i streljao, zna se da to je bilo 45. godine. Ajmo da raskopamo ulicu koju danas zovemo se Likonska dolina, da vidite koliko mrtvih tamo ima, za čije imena niko ne zna. Ajmo da vidimo šta je ispod određenih stadiona u Beogradu. Gde su te grobnice? Ajmo da to sve otkrijemo. Ajmo zašto se krijemo to, kad se zna da to postoji. S kojim ciljem? Pogotovo prošlo je 50 godina, prošlo je više od 50 godina, prošlo od svega toga. Pošto se kaže da posle 50 godina trebamo da otkrivamo te neke stvari da bismo mogli da nastavimo dalje. Zašto krijemo? Ja to ne razumem. Ja ne razumem da smo mi skloni svemu tome da uništavamo našu prošlost zarad toga da bi imali bolju budućnost sa nekakvim bratstvom jedinstvom. Nema bratstva jedinstva. Znaš, ti ja sad možemo polemišemo gde je greška. Znaš, zašto nismo priznali muslimanske Srbe? Zašto smo pričali da su Srbi samo isključivo pravoslavci? Znaš, zašto nismo priznali katoličke Srbe? Zašto sad imali drugačiju sliku? Ok, to je prošlost. Ajde, vidimo šta ćemo sad u budućnosti.